Zdravo svima koji gledate ovaj kanal, ja sam Miki i danas gledate top 3 stvari kako da iznervirate nekoga u studiju. Prvo, smetajte nekome ko u studiju nešto radi i pravite se kao da nemate ni malo posla. Zdravo Caitlin, šta radiš? Ništa, kao što vidiš. Kako? Aj, vidiš li da imam posla? Nađi sebi nešto da radiš. Nemoguće da nemaš ništa. Uredi neki video, nešto. Vidiš da montiram video i da moram da potpišem sve ove račune. Zato... Aj, što si se toliko... Ah, zašto si toliko naporna odjednom? Za sve moraš sada. Ojš, svi mi šalju poruke da ću dobiti novčanu kaznu ako sve ovo ne platim do sutra. I neću moći ni da spavam, niti da imam imalo malo vremena da jedem ili nešto da uradim. Pa dobro. Ode ja da spavam. Ne možeš sad da ideš kući. Znaš li koliko ti imaš sad posla? Ne verujem da ja sad imam posla, ti imaš posla, čao. Oj! Dečaci! A! Da. Druga stvar. Uvek, kad trebate neku scenu da odglumite, uvek odglumite kao da ste jako, jako glupi i kao da uopšte niste učili tekst. Dobro, Miki, znaš šta da radiš? Da, znam. Ne to, pa trebaš da uzmeš poklone da se iznenadiš, da... Oh, rec, iz početka. Jupi, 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 jupi. O, izgledaš tako retardireno, ne... Iz početka. Jupi, savršeno. Nemoj da glumiš devojčicu! Verujte mi, ovo uvek uspe. Treća i zadnja stvar, uvek kasnite na neko bitno snimanje. Oh! Zdravo! Zašto su ovde kreveti? Miki! Opet si zakasnio! Aj! Vidi! Snimamo... scenu... Gde bi lepotica trebalo da umre. A ko je lepotica? Pa ti! O, idi stavi periku i glumi da si Milka. Okej. Oj! To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, lajkujte ga. Pretplatite se na ovaj kanal i vidimo se u sledećem. Znam da je video bio kratak, ali nisam mogao ničeg drugog da se satim da snimam. Ćao!